Nebojša Đurđević spreman za još jedno uključenje. Sva su jutros raznorodna. Ovo će biti o saradnji Grada Beograda i Ekonomskog fakulteta. Nebojša, na kom polju tačno? I malo i studija B, tako? Neka vrsta trilateralne saradnje, bar malo da u stvari odzvaničimo na jedan način i da ljudi vide u stvari da ima konkretne stvari koje mogu dosta da znače, a u stvari šta to znači za mlade ljude u ovoj zemlji i u ovom gradu, reći nam prodekan Ekonomskog fakulteta, evo iz vašeg ugla, s obzirom da će sada se zvaniči saradnja, šta je ono što je vas najviše privuklo u stvari da odzvaničite ovako saradnju? Pa evo, Ekonomski fakultet kao jedan od većih fakulteta Beogradskog univerziteta sa više od 8.000 studenta poklanja veliku pažnju, naravno, praksama naših studenta. Mi smo osnovali Centar za saradnju sa privredom koji je u poslednjih 7 meseci potpisao više od 160 ugovora sa kompanijama, relevantnim institucijama, obezbedio više od 800 praksi. Ovo je veliki dan za naš fakultet, moram to iskreno da kažem. Potpisujemo ugovor sa Gradom Beogradom koji će obezbediti prostor našim studentima za praksu, to je praktičan rad, sutra i za zapošljavanje, ne samo u gradskim institucijama, već i u javnim komunalnim preduzećima Grada Beograda i u privatnim sistemima takođe koji posluju na teritoriji Grada Beograda. Pretpostavljam da, naravno, dosta znači za mlade ljudi koji završavaju fakultet da imaju i praksu i da, u stvari, to je jedan korak napred. S obzirom da je ekonomija praktična disciplina, zahteva se i praktičan rad. Kao što sam rekao, naš cilj je da većem broju studenta našeg fakulteta obezbedimo praksu tokom studija, naročito tokom 3. i 4. godine, a kasnije pomoć oko zapošljavanja. Čisto statistike radi, mi imamo dobru statistiku zapošljavanja naših studenta, što govori o kvalitetu naših studija i našeg fakulteta. 67% naših studenta se zaposli u prvih 6 meseci od trenutka diplomiranja. Radimo anketu prilikom dodele diploma. Još 20% se zaposli u toku ostalih 6 meseci. Znači, manje od 15% naših studenta ne nađe posao u prvih godinu dana. To su verovatno i studenti koji ili ne žele da nađu posao ili možda odlaze u inostranstvo jer tu vide, ajde kažemo, perspektivu. Naš cilj je da naši studenti ostanu u zemlji, da ostanu u svom gradu i da svoju praksu obave u svom gradu Beogradu i kasnije da dobiju prvo dobro zaposlenje u gradu Beogradu. Hvala puno. Gospodin Petronijević, čuli smo u stvari dosta odgovora koji naravno zadovoljavaju u stvari osnove onoga što jeste cilja, stvari da mladi ljudi ostaju u zemlji i da naravno imaju praksu, jer bez prakse teško mogu da odmah dođu do nekog kvalitetnog mesta. Tako je, pa najveći problem koji smo i zatekli ovde, da što su nam mladi ljudi rekli, jeste ja završim fakultet i onda mi traže praksu ili radno iskustvo. I zato smo i krenuli i da napređujemo BG praksu, ali i da pravimo direktne kontakte sa beogradskim univerzitetima. Naš cilj je da mladi ljudi ostanu u ovoj zemlji. Borimo se da dovodimo nove investitore, borimo se da ih naučimo kako da postanu preduzetnici i svi studenti će i prolaziti te naše obuke gde ćemo ih upućivati kako da dođu do novca Fonda za razvoj, kako da dođu do nekog prostora gde će započeti svoj biznis i davaće predloge kako da unapredimo sistem u gradu Beogradu i jednostavno korak po korak hoćemo da dođemo do cilja, a naš realan cilj je da nemamo odliv mozgova, da nam najpametniji ljudi ne odlaze iz zemlje, nego da ostaju ovde i da ojačavaju našu ekonomiju, jer investitori koji dolaze puno investitora koji su zainteresovani, određene investicije se trenutno i dešavaju u gradu Beogradu, imamo više kranova nego ikada, ali mnogi investitori pitaju šta vi to imate od radne snage. Čim dođu kod nas, dobit će mogućnost i direktan link sa našim univerzitetima, pogotovo sa Ekonomskim univerzitetom, gde će moći da dobiju kvalitetnu radnu snagu, talentovane ljude koji će sutra, nadamo se, još brže pomoći našoj privredi i grada i Republike Srbije da se razvija. Jer je važno da pružimo šansu mladim ljudima i da napravimo takav sistem gde će oni jednostavno da prepoznaju sebe, jer ne idu, većina njih želi da ostane ovde, ali odlaze zbog neke mnogo bolje ponude ili im se čini da je negde mnogo bolje. Ne kažem, ovde nije sjajna situacija, ali radimo iz dana u dan da je popravimo, a ako oni ostanu ovde i svoje znanje primene u svojoj zemlji, sigurno će nam svima biti bolje i sigurno ćemo brže ekonomski se razvijati. Hvala puno. Hvala vam.
Čuli smo, naravno, jedan veliki korak kako za studente ekonomskog fakulteta, tako i za grad i na kraju krajeva ovo što smo čuli od naših sagovornika, u stvari ja tu nemam mnogo toga da dodam, osim da pohvalim ovakvu u stvari inicijativu i jedan čin koji naravno dosta znači za mnogo mladih ljudi koji su na ekonomskom fakultetu. Studiju. Hvala mnogo, Nebojša.